Može. Da možeš igrati, znate, ti je runde kod nam dobro. Hills Paran, Hills and Rhino. Imam ja. General za Rhino, Surf Clash. Da, Chain. Da, Chain. Surf Clash. Čekaj. Ako imaš talent, ti se jebo sam sviđa. Gdje bih? Aj, kreni. Otvaram Hero Lives. A ti ste koji igra protiv Vivara? Ja sam igra. Znači, tebi je 4000, stvarno. Ako imaš talent u servisu. Šajan? Spešno sam nešla do mjeseca. Efekat. Efekat što bi še... Dode je mask changer ruka. Moram to da bileram. Dobro, cool. Iz ruke special summon Faris, cost Faris. Efekt. Probaš šta? Da, special, da. U ruci se aktivira i Milo je u isto vreme, da. O, evo ga. Go, King. Znači mogu da... Igram, dobro. Znači vam pojem Marina? No, pa, može da uđe special tako što baci heroje. Increase kad uđe, special summon Vajana. Baciš što? Ok, radiš. Vajan kad uđe, ulišem jednog heroja. Solik ćem da Rajna. Solik pa Rajna. Ulišio se tri forse. Može da, a nemaš ništa hentrapova? Nemam ništa hentrapova, ono. Ima ne bira. Dovoljno smo izgubili vremena. Da. Ok, ja ću onda da krenem da igram, da ne šaflam na ostav deku. Dobro. Efekat Vajana, banish za poli. O mi ruka. Oli. Komo je njo, a? Idemo, efekat maliciousa. Evo, ajde ovdje. Efekat maliciousa. Malicious ulazi u... Maliciousa, maliciousa. Efekat vraća maliciousa. Opet efekat. Mogu da nam heroju ruku. Lenk sam drvi tuk je, može li biti neko? Čekaj, stani. Aj, čipot. Ja nisam normal sam na ovom potezu. Dodat ću Stratosa. Ko karta? 4-5. Stratos normal sam, dodam heroja. Samo onako, kaš. Efekat pokažem ti i dodam do tvoj materijala, dodat ću jedan. To je naša, kako se kaže. Ne, ona se samene pa se aktivira na polje, tako? Da, samo ona je sad benefit za efekat. A da, to znam, to znam. Yes, mena. Yes, chicks, mena. Jesmo se iskoca, ajde. Kis ja? Ne? Ooooo, ali dodaš i trap. Aaaa, igamo, igamo one što fukuje. Ja da meni kaže, ja sam dao štikl taj kram. Krap je najbolj. Ovaj, za svaki slučaj. Ali to, ja to sajdo. Ja sam sajdo, ali se previš plašimo do bistijala i... Vučem dve. Ne vreni, niko nije ga bistio i svi igra vidi niko ovo. Nema svrki bistio. Nema svrki bistio ovo sigra. Ali strikno poviš. Znači, će se dodao kram. Diskardujem, diskardujem. Šta radi krem kada ga popoje? Dodao benišnog kira. Overlay. Razmišljam. Koga? Time tip? Da. Sam je time tip? Daži. Čo Hugo? Miraculous. Daži. Postavljam. Ali da prečkaš memory contact od te zove? Zašem poznak. Svako ko znam, ću ga setati. Ajde se ovim koju anamo da se krste. Šta, kojke, to ono što postoji. Lopi.
čekaj. A slinku to nekako. Znači ne može biti bonus u onome što je pisano. Ne može, čekaj, mora pošto peti ne bude, ili ovo ne da mi bude peti. Čekaj, pa nemaš jedno tir ime, imaš kao jedan, trap, šta kažeš, šta kažeš. Čekaj, ovdje peta polja. Ti aktiviraš bilo šta, ja budemo blizu ovdje. Ako imam tira na terenu, da, kada učudovište, šta pomožem. A moraš imaš čudovište, kada ti skažeš. A dobro, to je kaunt, da. A kad, dobro, bolje mi to, a nije, ako imaš ima, nema više toliko imena. Ja ne znam, Link Tree? Ima, a da imaš ima već bolje bacio deset. Oh, no. Ima peti pala, ne. I ovo je na grobu, izvini, mi rekao ti još ima. I pa su. Plazma, skill drain. Ja razmišljam na screen. Skill drain, okej. Za meni su 9. Ne, samo za tebe. Grif, to što samo ono... Na ubije isti atribut što ti posjeduješ. To je bukod next stream, ne znaš li da igraju 3 ove ili 2. Igam 2. Dear Servant. To je bukod 2 i 3 sigur. Još imaju groblje. Pošaljem kartu iz Excel. Samo što je groblje, nije možeš zumpati zbog cijeli. Pošalješ na groblje. Da, da je karta provukljena. Bukod mi ime. I ubije odmah. No, ponavljaj, čudovišta... Okej, okej, okej. Dodam čudovišta da ima isti napad, možda čudovišta ima isti napad ili... Ja sam račun na screen. Pošem Elder Entity and Entis. Na minutak sam mislim da igraš na runik. Imaš šred sampa, tako. Dodam... Evo. Zaviris. Znači, ti kažeš da pliš sami. Dodaš u ruku, ali tako? Dodam u ruku. Ja kažem... Da se treba da mi je... Kako? Nisam znao da dodaš... To na aktivac nije ovo kost, ništa. A nije to kost, ja sam mislio da je kost, izvini. Da je... Kažem da fusion summon na nju, kao. Izvini, nisam znao. Ti napravi. Dva spodnje, jedan kuk. To su... Ti si samo jedno ime iskućao do sada. Da. Ti imaš priority na ženu, kod jebe mu mater. Sad triggerem. Da. Ako on napusti teren, pucati ceo board, on je dobro. Ali idu. Idu ću prvo da kodam targetim fontanu. To. Ja sam Felix i bez efekta link. Imaš pojedne znači grobe? Mislim svakako je efekat. Ne, ne igram. Dobro. Ja, borba, on mara ću njega. To sam... A, ne, ja ću ništa. Stani, stani. Aktiviram favor kontakt. Prema da studiš u to. Ok, stapel ja target znači. Njega. Dobro. Idu na bottom deck. Znači, od gledaš u stanu, tako? Da. Pa da, da, Kimera... Ne, Kimera je trigger. Kimera ubije ovo, pa se ne rezova. Ušao bi, pukao bi ti ga neko. Crossout, tvoj crossout za crossout. Jeste sad. Ajde. Malo ću se to. Nisam ti prasekao. Ono je šestet tvoje sedmice. Nisam ti prasekao teko. Ja sam već izvuk po peci. Ne više sam igrao. Ajde, nisam izvuk krišnog pogleda. Ne vas. Šta imamo još? Znam ti kartu u ruci, trap samo. On je u napadu. Da, da. A, overo? Nije, overo. Normalno sam Phoenix efekt. Thinking. Kirin. SPA. Šta radi? SPA efekt će uništiti fire. Samo je sve napali kad je aktiviran bilo što ne drugi. Da. Ne može se še uništiti. Aha, ali to okay. Dođe samo i onda vrati se. Aha, što je sve? Ali što je sve? Sanctuary. Fire Kingo. Jel Fire King 3 Brigade? To igraš. Za pokaz. Listi, ovo imaš trap na Kaleida pošta. Nemo, da li imaš ovim drugim. Nisi do da naj. Ja hoću sad taj. Nisi do da taj. Nisi do suj. Ovo je bio uništen ruđe. Kimero. Šta šaljim? Okej. To ne može se še, tako. To mislim da može se. Battle fazu može samo da mu ubiješ jednu kartu. I ne može da je. Sanctuary. Da. Stavim... Može. Island. Što imaš na groblju. Stavim više izu karta. Samo to. Mogu se više izu da mi isputaš ono? Ajde, defekat, da dodam. Da, bolje da se reši trajno. Čuo sam, više izu karta. Stavim, mogu da je vratim sljedećeg trva. Čekaj, si ti ubio
Ne, da, da, da. Čekaj, ne, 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 ovo, ja sprečio. Sprečio si ga. Mislim, ja ga ubijaš. Da se, da. A ne smiješ da ga ubijaš? Pošto je Veronix. Pošto je, ako ga ja baš. Drmoga, ovaj, pošto pa, kada se pa, uništa, uštruće. Patu? Dalje, naravno, samo na ovom. Još nekog? Kill 700. Da, kill 6 ima ispika. Da, set ima. Tvoj kod. Kako radi? Čekaj, crni. Set jedan tvoj kod. Dro. On mi zaboravim. Dro. Hero lives, prođi. U ruci nemaš ništa. Trump. Ne. Efekat dodan heroju ruku. Jesam gubo. Imprint target. Koliko meniš? Rambali efekat da ne igram stop. A, igramo, a? Uništim Kirin. Polna stavnika. E sada, Chilling 1, Garunik Chilling 2, Kirin. Kirin da vrat jednom, Garunik se da uđe. Ime, ne, čak, ostaci mi iz mene. Garunik se uđe, Kirin vrati. A, da, da, da. Garunik se uništi njega. Samo ne treba pa Garunik se efekat da uništi i špil. Da uništi i špil. Da, on ga dobije napad. Kao iz ruke efekat. To je bitno isto. Ništi Marvatu. Znači on je sada na 3600. Da, 3600, da. Marvata efekat, pošto je bilo uništeno, da vratim jednog parkinga sa groblja, ali ne gira nisam lepo. E, daj Ponix efekat da zrče, pošto je ušao. Koliko to ima sve? To je to, game 3. To je bilo brzo. Pa bilo bi, ne mogu šta, increase i dimension. Ja. Crossout si mi negirao. Zašto prikam na ovome? Zato što je on prikam. Sa ovom je negirao. To je increase, tvoj gdje kao. To je da to increase, da. To je dva potreba. Ovo igram zbog emailnija. Emaili me sere. Rezolucija. I obacio mi se hem prepova, brat. Treći krug, prošao hold by, banish target. Ja ne verujem da si mi bacio. A u koji si uzim? Banish target uzim. Ne, ja sam neću dodam. Banish ono, banish to. Dva hem trap. Da uđe special. Efekat da place. Paži. Prosim. Set. Set. Diabellus. Reino, evo imaš 4 karte, to je pitanje. Da uđe, da. I kolo za svake tribe. Ajmo. Kolo sam. Efekt kada spešam sam. Da dođe. Premine. Ooooo. Milaš D. Imam 3 peta. Da, Kološ, da, ideš to. Ne, nego od ove Miloš dve kao. Je li ime? Koliko karat imaš u ruci? Šizu karat. Može mene na krogu? Mali. Ne. Može mali. Ne, mislim na teren. Može veliki. Ne, imam jedno ime. Ostavim Merle sam u skill. Da, zaposlila su ime, da. Probam tier cash, još im dve. Može. Znači biti Merle. Sve je ništa. Dobro. Okay, unlucky. Yes. Baniš koje... Klin 2. Sebe. Ko je problem? Ma, nije to problem, ali mogao sam bolje to da igram, samo što sam zaboravio da se on najniče zaposti. Što? Pošto bi ja fazion ti kad bi to klirao da ti šapule, pa sam zaboravio skoro to. Malo kas. Ubožavamo Rerity 2, zbog primjera sa što se dostupnije još više. Da. Ovo se može zvati Branded kojeg ćeš ono radići. Bukvalno i nešto. Branded. On je Chimera Branded. Što radi? Specijalitet Dana, svaki heroj ima piercing. Guardian Chimera, Runik Fontana Limunčić. Shout out za Dudija. Ponovo. Samo on znači jednu meni, kiki ima, ali ne znam kako bi slovo. End phase, end of main, što bi pričat ćemo. Ne bir. Prisim kako je Kimmer, ne mogu se da vadim. Čekaj ima ko ima. Gdje? Velja. Da li moguće se zvuk od 3 hand trap?
Dobro došao ljubio da teko imaju 27 trafa. Bukovo. Okej. Okay. Učin za potes. Ovo protiv tebe je Sanctuary. Ti si na 1000. Ja sam na 1000. Normal samo. Dobro. Borba, Nibiru. Ne, ne, sad. Sad šta izbacite, pa što je još efekt? Samo da vidim, izvini sekund. Jel 2000? No, no, no. A ovo je better. Efekt od damage-a sad. A nemam heroja na terenu, ne vas, to je dobro. GG, holy fuck. Brate! Game 3. Vidi ovo. Ošto zabio me zbog ovoga. Ko je pobedio? Ja ne verujem. Ja neću još jedin igram, brate, ovo. Kako ljudi budu? Budi pametan, kupi brand. Pa kako brand da igram, još gore. Ma kako uveđuješ ti? Ma meni, ja nemam dve karte koje su jako bitne. Šta ti fali za prvo? Wake up i... Angel. Dark Angel? Dark Angel, ovo mi je Engine. Jel imaš? Ajmo malo ga ne da. Prijatelju. Šta, smo se biti kapitanje za turnir.